Suki Satos. Arši, gde je čupka? Gde ti je čupka, Arši? Kopa rupu, vredno je, vidiš da radi. Pa da. Da mom ima poverenje u vas, nemoj... Gore nekako. Evo, kako ti je Čupka, bre, tu ih smetaš im tu. E, baš ima po. Ne daj se, Cuki. Kako su nam vredne devojke u parku.